Dragi prijatelji, dobar dan. Dobrodošli u Grand News, emisiju koja vas na najbolji način informiše o tome gde su poznati i šta rade. Počinjemo. Ne pita se ko je lupao jaja više nego što je trebalo, nego svi dobijemo batine. A pa ima ih. Pa evo, na primer, a sad mi je neprijatno pričamo o tom. Pa da, obično nos, uši i noge rastu. Kako ideš da budeš zreliji? Danas je Veliki petak, a kako ovaj sveti dan proslavlja jedna naša pevačica, pogledajte u narednim minutima. Iako smo želeli da Gocu Lazarević iznenadimo tokom prepodneva, pevačica je mnogo ranije ofarbala jaja, te nas je dočekala sa šarenim korpama i otkrila tehnike šaranja jaja. Volim je ona najklasičnija, da obavezno uberem te liščice od biljaka i drveća. Ove godine je proleće uranilo, pa su te liske veće nego inače, čak prevazilaze jaja, obično budu u povoju. I onda neka jaja farbam kroz čarapu, neka ovako, neka onako. Svakako, glavna motivacija za ovo što radim sada su mi unučići, jer oni se neizmjerno raduju tome i farbe se, sad farbam više jaja nego inače, jer njima je interesantno samo dok ih ne slupaju. Ja im poklonim jaja koja su najslikovitija, recimo najlepše oslikana, najživopisnija, a onda i njima bude žao kao i meni. Šta se događa? Događa se kad se kucamo sa jajima, da nam svima bude posle žao. Ne, ovo je prelepo oslikano, njega ću da sačuvam, njega ovo ću da sačuvam, i onda na kraju ostanu ta najlepša jaja, onda ih gledaš i bude ti kao žao. Pevačica je po običaju prvom crvenom jajetu namenila specijalno mesto u kući kao ovogodišnjoj čuvar kući. Čuvar kuću ne šaram, ona je uvek crveno jaje, i to farbano u lukovini, to je ono koje cele godine do sledeće godine čuva kuću. Goca ističe da odlično pamti kako su se jaja ukrašavala kada je ona bila devojčica i kako su žene tada bile maštovite. Ne možete da verujete kako su nekada žene, znači to su moja sećanja pre 50-ak godina, sa svojim žuljavim ručicama koje su radile u polju, jer ja sam dete sa sela, i koje su imale ili nisu imale nekog razreda osnovne škole ili 2, 3, 4 razreda, s koliko mašte su one sa svećama, sa voskom oslikavale, sa naliv perima, a već o tom tradicionalnom, sa tim cvetićem i liskama da ne govorimo, to je nešto što je najzdravije. One nisu govorile da treba organiku da koristimo, ali su zato farbale jaja u lukovini, jer je to najzdravije. Prepričala nam je i anegdotu koju je imala sa braćom u detinjstvu, koja se često ponavljala na Veliki petak. Polupamo jaja, onda ih krijemo. Onda one, kad osete da nešto smrdi posle 15 dana, i onda dobijemo svi, ne pita se ko je lupao jaja više nego što je trebalo, nego svi dobijemo batine. Pošto sam ja porasla sa 3 vrata svice, jednim rođenim, onda su oni verali se po gnezdima i krali su kreje jaja da bi ih vargali i ta malja. Tako da, pošto sam ja bila najmanja u porodici, uvek sam ja dobijala taj, i umjesto da budem sretna što ona najljepša, sam plakala i govorila sam: hoću najveće jaje, hoću najveće, zašto meni najmanje da? Poprosti mi što misli na tebe, noća sam te vidjela u snu. Pevačica voli da se posveti pripremi posne trpeze i obavezno priprema hranu koja će prijati njenim unucima. Ko peče ribu? Ja imam onaj pekač. I na ovom palminom ulju napolju pečem ribu. Inače se gosti ne zovu na Veliki petak, ali pošto moji unučići vole da vide šta je to baka uradila, radoznali su, a inače obožavaju kad baka ispeče ribu, jer ja to njima reš, onda će oni doći da pojedu tu reš, pečenu ribu.
Za velike hrišćanske praznike pevačica ne nastupa i uvek ih provodi u krugu porodice. Božić i Uskrs, posebno Uskrs, u 99% slučajeva sam kod kuće sa porodicom. U ostalom, tada se stvarno i ne peva. Tada se svi raduju, svi su dovoljno radosni da im ne treba pomagač, neko ko će da ih raduje. Pozdravili smo se sa Gocom jer su se unuci najavili da dolaze, kako bi joj ulepšali ovaj praznik. Želim da pozdravim sve gledaoce Grand televizije, moje televizije, a i vaše televizije, i da vam kažem da uživate i kako budete uživali danas u spremanju uskršnje trpeze, tako da uživate sa svojim najmilijima u nedelju, da budete srećni i da cijele godine budete zadovoljni onim što imate, a da imate zdravlje i da imate porodicu, da imate prijatelje, da imate ljubavi. Od srca veliki pozdrav od Goce Lazarevića. Dragana Mirković druži se sa svetskim facama. Ona za njih kaže da su divni i obični ljudi i da joj je drago što je imala tu čast da bude baš u njihovom društvu. Dragana Mirković biće gost nove emisije Nikad nije kasno. Ovoga puta ona je bila gost u žiriju ovog popularnog šova. Ja uživam strašno u muzici i onda mi je jako lako da komentarišem na pozitivan način, jer podigne me pesma, sve su to jako dobri pevači, hvala Bogu, i nije nimalo teško biti pozitivan i dati neku lepu reč, meni je to u stvari uživanje. Da li mirno spavaš, luče moje? Pevačica je odlično raspoložena stigla u studio Granda na Košutnjaku, a za to ima i dobar razlog, jer je proteklog vikenda imala uspešan koncert u Kotoru, a tu je snimljen i jedan od njenih starih hitova. Bila sam u Dubrovniku, bilo mi je tamo prelepo, u Kotoru savršeno, znači divno sam se provela. To inače me za taj grad vezuju uspomene za snimanje spota Tugo mojih dana, tako da sam inače vezana za taj grad. Bilo je fenomenalno na nastupu, tako su divni ljudi pevali u glas, jedva sam se čula od njih koliko su bili glasni i koliko su divno pevali, tako da stvarno mi je bilo super. I evo me sada tu u Beogradu sa svima vama, takođe uživam. Eto, baš lepo proputovanje. Idemo jako, idemo jače, dajte mu vina, meni trubače. Pored svih mondenskih destinacija koje je obišla, Dragana najviše uživa u svom Kasidolu, gde je smatraju svojom princezom. A ja sam njihova, stvarno jesam, i tamo sam najopuštenija. Tamo sve poznajem, i bake i deke i mlađe generacije. Decu lagano upoznajem, pošto su tu neke nove generacije. Ali ne, stvarno mi je tamo prelepo, jer je to najopuštenija varijanta koju mogu da doživim, ne računajući na, naravno, moju kuću u Austriji, tamo gde živim. Posle toga Kasidol definitivno. Ime Dragane Mirković velikim slovima upisano je na našem estradnom nebu, a ona se novim pesmama oglasi vrlo retko. Mene je malo moja publika razmazila. Oni toliko vole i stare i nove pesme. Tako da uvek imam osjećaj, a pritom od starih pesama non stop izvade nešto što nisam pevala, što sam smatrala da je zaboravljeno, i non stop se pojavi neka stara pesma koja deluje kao apsolutno nova. I onda dođem u situaciju da sam non stop u fazonu da razmišljam, pa čekaj, pa ja imam novu pesmu. Ali ozbiljno. I tako me zavaraju, i kad ukapiram da trebam da snimam, kad se setim kad sam snimila, onda tek shvatim, pa čekaj, ja sam odavno snimala CD. Ma sebe lažeš kao da te ne znam, ti za bol si vezan. U posljednje vreme Draganu sve češće viđamo u društvu svetskih zvezda. Pa ko je poslednja sa kojom se družila? A pa ima ih.
Pa evo, na primer, a sad mi je neprijatno pričam o tom, ali postoji jedan momak koji je divan, koji je prosto umetnik. On se zove Dimitri Vegas i on je na svetskoj listi od 100 najjačih DJ-eva drugi, na primer David Guetta je peti. Eto, po tome, čisto da uporedimo, jer stvarno veliki umetnik pred ne zna se koliko stotina hiljada ljudi je nastupao. Ono što je preraslo u veliko prijateljstvo je druženje sa Jean-Claude Van Damme-om, koji je tek nakon nekog vremena shvatio kolika je ona zvezda na ovim prostorima. Fascinantno je kako te velike zvezde, za koje sam ja samo zvezda jednog malog Balkana, sa takvim oduševljenjem reaguju da meni prosto u momentu bude neprijatno, ne znam kako se ponašam, nisam navikla. Oni pogledaju i to je kao ono wow, joj kakav glas, ja budem u šoku i ne znam šta da odgovorim, ono kao pa hvala, pa a vidi se da mi je neprijatno, jer prosto ne znam, navikla sam se, svi nešto prave, kao pa to je normalno, kao Dragana Mirković, pa to je normalna zvezda, znaš? U čemu je onda tajna i kako tako brzo postanu prijatelji? Sve te velike strane zvezde, ne znam iz kog razloga, prosto Toni i ja im se mnogo dopadnemo. I valjda u nama vide jednostavne ljude koji nemaju nikakav interes da se druže sa tim svetskim zvezdama. Stvarno nemam nikakav interes, niti oni imaju interes od nas. I valjda se oseti da je to spontano i da je to lepo. Dragana uskoro ulazi u studio pa će svoje fanove iznenaditi novim hitovima, a možda se oproba i u saradnji sa nekom svetskom zvezdom. Lea Kiši i Snežana Babić išle su zajedno u školu i sedele zajedno u klupi. Kako je bilo tada, prisjećaju se ove dve dame. Caki, caki, cale, kupi mi sandale, samo pazi cale, da ne budu male. Poznato je da Snežana Babić neki ima najduže noge na estradi, ali komentari su da su joj noge sada još duže. Pa da, obično nos, uši i noge rastu. Kako ideš da budeš zreliji? Njeni najveći fanovi su deca. Pa dok se deca slikaju sa njom, tu se uvek nađe i neki tata koji bi da dobije selfie sa Snežanom. Ništa bez tata. Uvek su me deca volela, ali tate su bile uvek brže. Ali naravno, pa video si sam na samom ulazu Ja volim, naravno, sve ljude dobre volje koji žele da se sa mnom slikaju i koji vole moju muziku, to je normalno. A onda nam se pridružila i Lea Kiš, koja je Snežanina drugarica iz osnovne škole. Od prvog osnovne? Da, od prvog. Od prvog osnovne smo drugarici. Jeste. Kroz muzičku školu, kroz osnovnu školu, kroz druženja, kroz kor devojaka, kroz dečiji operski studio, kroz internet časove u muzičkoj školi. Kroz takmičenja? Kroz takmičenja, da, koja su bila i međunarodna i gradska. A pošto je Lea fantastično svirala i klavir, onda mi je često bila, sad slobodno malo, mogu da kažem, korepetitor, ali je bila odličan pevač. Odličan pevač. Ko bi rekao? Obe se već više od 30 godina bave javnim poslom, a nikada Lea nije zloupotrebila njihovo druženje i iskoristila informacije iz privatnog života. Ne, mislim, nas uopšte ne funkcionišemo tako da bi bilo šta zloupotrebila s neki ili obratno. Nas ne se družimo sporadično, povremeno. Da, mi imamo jednu frekvencu koja je tajna i koju ne može niko da... Imamo zajedničke prijatelje, lepe uspomene. Trenutak je podsjetio Leu na fotografiju kada su njih dve bile klinke. Nisam ti poslala na Viber onu fotografiju iz 85. gde nas dve nastupamo na jednoj priredbi. To je onako, mislim, treći, četvrti osnovne da smo bile. Ja sam je objavila na nekim društvenim mrežama, ali tebi nisam postala, našla sam. Raspavano proleće, 80 neki. Prvo raspavano proleće jeste u staroj Jugoslaviji. Sad sam starija i lukavija. I jedna i druga su odavno zaboravile na krštenicu, pa mogu da izađu na crtu i devojkama od 25 godina. Mi nemamo više. Mi nemamo crte uopšte, za razliku od ovih mlađih koji imaju crte.
Mi imamo dugovečnosti, duh i ja mislim jednu mladost koja je unutar nas, to je najvažnije. Da. I ne bih zaboravila da pomenemo našu treću drugaricu, to je Marina Arsenijević koja je nastavila da se bavi klasičnom muzikom. Da. Ona je u Americi i zaista napravila lepu karijeru. Sudeći prema ovim novim muzičkim trendovima, možemo li očekivati njihov duet u kome bi Lea mogla da repuje ako već ne želi da se bavi pevanjem? Ja mislim da je... Budem DJ. Da, jedino DJ. Naravno se šalimo, ne, mi se samo družimo. Ukoliko Lea bude imala nekih želja, ja ću vrlo rado, meni bi to bilo... Pa to je tako davno ostalo, meni je žao što nemamo neki video zapis. Možda ćemo ga i naći, ja zaista ne znam kada smo zajedno nastupale. Stvarno smo bile devojčice i lepo je sve to bilo, ali mislim svako je otišao svojim putem. S neki je nastavila se bavi muzikom, ja nisam i protikažem retko sviram klavir. Ono što ih uskoro očekuje je proslava godišnjice mature, a evo ko sve to organizuje u njihovom slučaju. Koliko više ih poznajemo i ne prepoznajemo, ali oni nas znaju što je najvažnije. Tako da Sneki je tu dobar koordinator, ono, mala matura, velika matura, šalje poruke, stižeš, ne stižeš. Da. Ali eto, lepo je zaista kad nekog poznaješ od prvog osnovne, to jest od predškolskog se znamo, jer smo tada krenule u muzičku školu. Vrlo rano. I kada zaista... I ona i ja, evo, slavimo više od 30 godina karijere i mislim da je to stvarno fantastično kad imaš nekog svog. Ostavili smo drugarice da se sećaju starih dana, a sigurni smo da ćemo ih jednog dana naterati da nam nešto i odsviraju, s neki na harmonici, a Lea na klaviru. Dragi moji, toliko od nas za danas. Pratite nas i narednih dana u istim terminima i ostanite uz program Grand Televizije. Doviđenje!